O, šta je ovo? Novi izazov? O, pogledajte koliko ima slatkiša ovdje. A zašta su, pitam se? Ne znamo. 1, 2, 3, 1. Evo, ovo je vaš prvi zadatak. Oho, jasno mi je. Hajde da vidimo šta imam ovdje. Da, čokolada, to mi treba. Za početak ću uzeti nož i seckati čokoladu na komade. Tako je. Dobro, sad je treba istopiti. Sipat ću seckanu čokoladu u činiju. Tako je. I zagrejati je. Kao što vidite, proces ide veoma brzo. Eto, gotovo. Sada uzimam kalupe. Ovi silikonski su odlični. Uzimam tečnu čokoladu i sipam je u kalupe. Ne treba sipati puno. Sada treba da se čokolada lepo rasporedi po kalupima. A višak ću prosuti. To nam ne treba. Eto šta sam dobio. Jao, mogu ja tako, čak i bolje? I meni će trebati čokolada, ali uzet ću malo više čokolade. Još i još više, da. Ovog bi trebalo da bude dovoljno. Sada treba da se sve istopi. A bit će puno ukusne tečne čokolade. A dok čekam, mogu se malo igrati. Obožavam košarku. Jau. O, šta je to? O ne, moja lopta uništena. O, to je bila moja omiljena lopta. Ne plači, imam ideju. A da li si shvatila kakvu? Naravno, hvala, bako. Moja lopta se pocepala, ali nije uzalud. Iskoristit ću je. Samo je treba malo doraditi. Gotovo. Treba nam samo jedna polovina. Okrenut ću je na opačke. I sada imam odličan kalup za čokoladu. Sipat ću čokoladu ovdje, a zatim razmazati je po celoj površini. Tako je. A višak ću sipati u činiju. Odlično. Sada treba da se čokolada ohladi i stvrne. Wow! Samo pogledajte šta sam napravila. Prelepo. Sad ću sipati bombone unutra. Treba sipati što više. O, da. Toliko će biti dovoljno. Sada pokrivam drugom polovinom i dobit ću ogromnu čokoladnu loptu. Pogledajte kako je lijepa. Bravo, unuko. Dakle, sad je moj red. Uzet ću štapić, jabuku i čašu čokolade. Šta mislite šta ću praviti? Tako je, jabuku u čokoladi. Odlično, sad ću valjati jabuku u nešto lijepo. Naprimjer u ovo. A drugu jabuku u marshmallow. Danas koristim sve. Eto, stavit ću jabuke na tanjir i to je to. Lepota. U stvari, treba dodati još nekoliko sitnih detalja. Sad je sve spremno. Izgleda odlično, sviđa mi se. Nemojte se sramotiti. Sad ću vas naučiti kako se to radi. Ali treba malo pripreme. Odlično. Počinjem. Uzet ću pastu od pistaća, dodat ću pastu ovdje i pažljivo sve promešati. Da, tako je. A sad mi treba kajsija. Uradit ću sve isto. Zatim grožđe, borovnica, mirisne jagoda i na kraju banana. Nikako bez nje. A sad ću napuniti čokoladne kalupe koje su se upravo stegle. O da. Zatim ću sipati čokoladu preko. I sad čekati da se stvrdne. Eto, sve gotovo. Pogledajte kako je lepo ispalo. Ostalo je samo lepo da se posluži. Jeste vidjeli? Ja sam profesionalac. Prijatno. Wow, kakva lepota. Mali čokoladni autići. Hoće da se igram sa njima. O ne, desio se udes. Wow, kakvo lepo punjenje imaju. Treba brzo probati. Ovo je prelepo. Super, sviđa mi se.
kako velika čokoladna lopta. Sad ću da vidim šta je unutra. Wow, koliko puno bombona. Moram brzo probati. Jao, to je jednostavno fantastično. Wow. Ovdje su još neobične slatkiše. Cool. Probat ću. O, kako neobičan ukus. Šta odabrati? Pobedili su autići. Ja sam rekao da sam profesionalac. Dakle, sada morate napraviti tortu. Da, super, to mogu. Odmah počinjem. Kako je to zabavno. O ne, šta se dešava? To ne valja. U stvari, ovaj krem je dobar za mene. Namazat ću ga na prvi sloj kore, a na drugi sloj ću namazati zeleni krem. Da, njega isto treba razmazati, tako je. Sad ću sve isto uraditi sa žutim kremom. Divno. Posle naranđasti. I to je to. Došlo je vreme da ukrasimo tortu. Dobro, dodat ću malo dekoracije, bit će veoma lepo. Tako je, odlično mi ide. Ja sam pravi majstor. Ej, pogledaj ovamo. I meni je lepo ispalo. Pogledajte tamo, bako. Hej, ne, meni treba torta, bako. O ne, treba hitno sve popraviti. Eto tako. I još jedan sloj. Sada to liči na tortu. Samo je treba ukrasiti. Koristit ću krem za to. Dodat ću što više, ne treba štedeti. Eto. A sad ću sve lepo razmazati. Dodat ću malo cveća, bit će baš lepo. A tu će biti veliki srećni osmeh. O, divno. Bako, i ja sam napravila tortu, pogledaj. O, kakva lepota, pametnice moja. Oho, neverovatno. Da, to se zove prava torta. Gledajte i učite. O, kako je visoko. Ne mogu da verujem. Dobro, dosta, skloni se. Dobro, a vidjet ćemo ko će pobediti. O, ja baš zaostajem od čega. Treba nešto da uradim. Moja torta mora biti viša. O, smislila sam. Opa, tako brzo. Sad ćemo vidjeti ko će imati veću tortu. Aha, još malo. Sve se srušilo. Sad ću popraviti. I treba nekako fiksirati da ne padne. Da, znam, ovako. Super. Svaka mi čast. Sviđa mi se. Prijatno, dragi. Kakva lepota. Ovo je super torta. Hitno je treba probati. Kakav ukus. To je pravi užitak. Dobro, idemo dalje. Sada ti lepotice. Jedva čekam da probam. Da. I ovo je veoma ukusno. Sviđa mi se. Dakle, posljednji takmičar. Ova torta izgleda mnogo dobro. I ukus je fantastičan. Znate, to će biti težak izbor. Dakle, pobeđuje naravno torta sa metlom. Ne mogu da verujem, ja sam pobedila. Ostaje posljednji izazov i pravimo krofne. O, sve jasno, spremna sam da počnem. A za početak ću pripremiti testo i napraviti komade potrebnog oblika. Da, tako je. A prva krofna je spremna. Ona ide direktno u tiganj sa uljem. I ne zaboravljam da okrećem. Odlično. Gotovo. Kako vruće. A sad mi treba špric. Ne treba igle, plašim se. Ma ne boj se, to je za džem.
Napunit ću špric džemom i zatim sipati ga u krofnu, tako je. Gotovo. Ostaje da sipam šećer u prahu i može se jesti. Ja sam završila. Ups, izvini dragi. Pazite malo, bako. Dakle, gdje sam stao? A da, pravim žele. Dodat ću želatini i dobro promešati. Sada sve to ulivam u specijalne kalupe. Tako je. Divno. Malo ću sad čekati da se stegne i eto. Moja žele krofna je gotova. Uj, kako odvratno. Sva sam u testu, a zalepilo se za mene. O, ne volim testo. Smislila sam nešto bolje. To mi treba. O, divna, ukusna i što je najvažnije, gotova krofna. Probaj. Dakle, da vidimo. O, kako neobične krofne. Sad ću probati. O, pa to su žele krofne. Baš su zabavne. Nisu loše. A šta je tu? To su klasične krofne. Baš su dobre. O, a to je nešto zanimljivo. Kako velik komad. Pa šta je to? Ne mogu da zagrizem. Neću ni jesti. Dakle, pobedile su ove krofne. O, kako lepo iznenađenje. O, wow, koliko ovdje svega ima. Zanimljivo. Da, završila sam. Ako hoću nešto čokoladno. Biće urađeno. Dakle, uzet ću čokoladu. Da. Treba će mi mnogo čokolade. Tako je. Malo ću je rastopiti. Odlično. Ostalo je sve promiješati. To mi treba. A sada prelivam čokoladu u poslastičarsku kesu. Evo je. Treba sve sipati pažljivo da se ništa ne prospe. Gotovo. A sad ću ponoviti ovaj crtež. Nisam džabe išao u umetničku školu. Ja odlično crtam. Tako je, ne treba žuriti. Moram sve lepo i uredno nacrtati. Da, gotovo. Sada to sve treba zaladiti. Bako, da li biste mogli da mi pomognete, jeli? Naravno, šefe. Izvolite. O, hvala, bako. Ja sam završio. A šta je kod vas? Jao, šta da radim? O, smislila sam nešto. Šta? Cipela? Trenutak. Uzet ću Nutellu i sipati je u cipelu. Tako je. Sipat ću što više. Odlično. I još malo. Super. A sad ću sve ravnomjerno rasporediti. A sada višak treba prosuti. Gotovo. Zamrznut ću to sve. I naša cipelica je gotova. Odlično. Sad je treba malo ukrasiti kremom. Eto ga. O, da. Odlično mi ide. A još malo i to je to. Ali to još nije sve. Treba dodati, da, konfete. A sipat ću ih odozgo. Tako je. I posljednji dodir, višnja. Eto, sad sam završila. Pogledajte ovo. Malo ću ofarbati moju krunu. Učinit ću je zlatnom. O da, to izgleda jako skupo. Ali ni to ni sve. Pažljivo ću ukrasiti krunu bombonama. Uradit ću to uz pomoć pincete. Da, odlično. Kako vam se čini? O, super. O, draga, a šta ti radiš? A šta? Jo, njima je već sve spremno. A šta ja da radim? O, i ja imam ideju. Da, sad ću im svima pokazati kako treba kuvati. Napunit ću svaku činiju čokoladom.
Aha, tako je. Koristit ću šareni KitKat. U svaku činiju svoje boje. A zatim treba rastopiti svu čokoladu. Uradit ću to uz pomoć ljute paprike. Vatra! To je bilo moćno. Uspela sam. Dakle, a sad ću sipati čokoladu u ovaj kalup. Odlično. Zaledit ću to i pogledajte. Dobila sam čokoladne ruževe. Kako vam se čini, a? O, kakva si ti pametnica. Završili smo. Wow, koliko slatkiša ima ovde. Kruna? Sad ću je probati. Wow, to nije loše. Hoću još. O, da, sviđa mi se. Idemo dalje. Opa. A sad ću probati cipelicu. Baš je slatka. I ukus je dobar. A kakva štikla. O, kako lepa čokolada. I na kraju višnja. To je bila super. A šta je ovo? Ruž? Pa dobro, hajde da probamo. A prvo ću ga naneti na usne. Tako je. O, da, to je mnogo slatko. Sviđa mi se. Dakle, koga odabrati kao pobednika? Dobro, ovo jelo je pobedilo. Čestitam. Da, ja sam pobedila. To. A sada želim ovakvu lepotu. Jel može? O, dobro. A ja krećem da kuvam. A prvo mi treba blender. Unutra ću staviti jedno jaje. Odlično, zatim brašno. Kakao. I na kraju mlijeko. Da, zatvaram, uključujem i čekam dok se sve umuti. Sad ću sipati to sve u kalupi i staviti u rernu. Odlično, zatvaram i čekam. O, šta? Da, ja ću imati veliki kolač. Dodat ću malo fila i pažljivo ga razmazati. Da, tako je. Ali to još nije sve. Sad ću dodati puno slatkih lizalica. Da, još malo i posljednja. To je to. A sad ću dodati šarene konfete. Gotovo. Ovo će biti vrlo ukusno. Jao, bako, kod vas nešto gori. A jao, ups, vreme da se vadi. Dobro je, stigla sam na vreme. Kakav miris? Sad ću dodati sladoled. Da, to će biti odlična kombinacija. I sama bih to rado pojela. Ali to još nije sve. Koristit ću još jedan vrlo ukusan sastojak. I seći ću marshmallow. To će biti uši. Kako slatko, jel da? Da li vas to podsjeća na nešto? To su slatke mace. Draga. Pa šta je opet? Jao, opet sam zaboravila na kuvanje. Dobro, počinjam. Moram se ubrzati. Dakle, prvo treba razbiti jaje. Zatim dodati brašno. I valjda mleko. Kako je teška. Otvaram. Stavljam u mikrotalasnu svoj kolač. A sada čekam. Čekam. Gotovo. Otvaram. Ups. Izgleda da nešto nije u redu. Dobro. Možda će mi se ipak posrećiti. Dodat ću šlag, puno konfeta i možda Melisa neće primetiti da je moj kolač izgorela. Sumnjam u to. Hoću da počnem sa ovim. Dakle, odmah ću probati. Fuj, to je užasno. Neću više to da jedem. Ovo izgleda zanimljivo.
taj način. Ovako. O, lizalica je prelepa. A sad ću probati sve zajedno. Da, divno. Ovo jelo mi se dopalo. Opa, kako slatke mace. Hoću da ih probam. O, da, ovo je jako ukusno. Ali koga izabrati? Treba razmisliti. Znam, ovo jelo je pobedilo. Neočekivano. Hvala puno. Dakle, a sad mi se pije koktel. Jel može? Pa ovdje sam ja broj 1. Sad ću napraviti najbolji koktel. O da, jedva čekam. Uzet ću žele bombone i preliti gaziranim sokom. Da, otvaram i sipam sve do kraja. Tako je. A sada ubacujem slamčicu i to je to. Ovo je najukusniji koktel na svijetu, jel vam jasno? Devojke, gledajte ovamo. Sad ću vam pokazati kako izgleda najbolji koktel. Ja ću napraviti koktel od ukusnih kuglica. Gledajte kako se to radi. Prebacujem kuglicu u čašu, tako je. A sad mi treba blender, evo ga. Sipat ću unutra keks. A zatim dodati mlijeko. Odlično. Ostalo je to sve umutiti. Gotovo. Hajde, skidaj se. Sipat ću koktel u čašu. Odozgo dodati lep šlag. I na kraju kolač. O da. Posut ću sve slatkim konfetama, ubaciti slamku i to je to. A šta je kod vas, Plako? O, ja imam voće. Dakle, sipat ću u čašu bobice. Odlično. Šefe, izvinjavam se. Šta je? A mogu li dobiti blender? Hvala. Dakle, sipat ću unutra voće i napraviti voćni koktel. On će biti ne samo ukusan, a već i zdrav. Tako je. Prelivam bobice, dodajem krišku naranđe i slamčicu. Gotovo. Wow! Probat ću prvo ovaj koktel. Jako ukusno. Sviđa mi se. Idemo dalje. Ovaj koktel izgleda zanimljivo. Sad ću ga probati. O da, ja obožavam Oreo. Oduševljena sam. I posljednji koktel. Izgleda zanimljivo. A kakav je ukus? O ne, to uopšte nije slatko. Ne sviđa mi se. Evo pobednika, čestitam. Tu, pobeda je moja. Jeste čuli?